Čoveče, nemoj da pričaš gluposti. Ja sam bila ako nemaš šta nije rekla. Ja ne kažem da si želela da budeš. Sam ja morala i trebalo da. Al ako se ja šlihtam, šta si onda ti uradila? Dobro, ja tebi kažem, pitam te se ti to nje šlihtaš. Ne, naravno se ne. Kao mi se da ti kao je. Isto ko i mene. Prozivaš me kao da se šlihtam nekom, brate, kao što je Miljana. A znaš sama kako mislim, nije mi joj, šta sam sve rekao ovdje, da ste svi debili, opet kažem svi, jer sam tako govorio, neću sada menjam. Rekao sam da ste svi debili što je popuštate, na kraju će da vas sve izjebete. Ne, Jackson! I Mikiju sam Kenju. I Kenju si, i ja i ti. Za kad je postala gazda, to je istina. Ne, govorio sam se ja šlihtam Miljani debilu, bolje se šlihtam bilo kome nego Miljani. Ne, šlihtaju se Jackson sigurno. Uleći onaj hotel sa onom Škodom. Nego ja kažem da ću...